Dobar dan, ovo je Kvaka 23, moje ime je Danica Vučenić. Da li je okrugli sto opozicije u izbornim uslovima u funkciji dnevne politike ili se zaista kreira ozbiljna alternativa ovim vlastima? Ko su ključni sagovornici za ispostavljanje izbornih uslova koje će opozicija napisati? Da li je opozicija u situaciji da pravi greške i da se prebrojava? I da li su pretnje i napadi desničara u Srbiji incident ili je reč o orkestriranoj kampanji? Moja gošća je narodna poslanica Marinika Tepić. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala što ste ovde. Možda je trebalo da dodam još političarka koja je, čini mi se, najviše izložena ovim pretnjama u poslednjih i više od godinu dana, čini mi se. Ali to će biti tema ove emisije, a na samom početku da pogledamo prilog Tamare Skroze u kome o opoziciji, ali i u društvenoj atmosferi govore Tatjana Mandić-Rigonat i Svetlana Đurđević. Zanemarljivo prisutno ispitivanjima javnog mnjenja, raščerečena u provladinim glasilima, prozvana u gotovo svakom govoru Aleksandra Vučića, napadana na društvenim mrežama, srpska opozicija kao da je na rubu opstanka i da samo zahvaljujući nekakvom čudu i dalje postoji. Jedan od retkih znakova života dala je prethodne sedmice, najpre tražeći ravnopravnu zastupljenost u medijima i uslove za fer i slobodne izbore, a zatim demonstrirajući pred sedištem Regulatornog tela za elektronske medije i optužujući ga za medijski mrak. Iako je vlast i od toga na kraju uspela da napravi sopstveni show program, činjenica je da se opozicija kako tako ipak polako vraća na ono što nazivamo političkom scenom, ponekad i uprkos sebi samoj. Mi uglavnom tu priču o opoziciji dobijamo kroz nekakvo prepričavanje i uglavnom dobijamo kroz propagandu vladinih medija. Tako da svako opoziciono činjenje koje je nevidljivo ili vidljivo samo na društvenim mrežama stvara jedan utisak beznačajnosti i nepostojanja te opozicije. Mene sve to podsjeća na onu priču koju ja znam iz literature, što lepe književnosti, što iz psihološke literature o tome da je za čoveka od svih poremećaja snova najgori onaj u kome stalno sanja isti san. Makar taj san bio da miriše cveće i da pevaju ptice prva dva puta može da bude interesantno, a posle toga to kažu postaje najgore noćna mora. Ja se to na svu sreću lično nisam doživela u krevetu, međutim na našoj političkoj sceni čini mi se da to živim 27. put i to je strašno iritirajuće. Ja vidim da Vučić diktira teme, da reakcija opozicije nije kreativna nego je reaktivna. Dakle, oni ne nameću teme, ne nameću moguće rešenja, već samo reaguju, a ova vlast svakog dana da po nekoliko udica na koje kao ribe mogu da se uhvate na crve. Istovremeno s nešto upadljivijim znacima opozicionog života, skupštinski dani teku uobičajeno, blokadom parlamentarnih rasprava i seksističkim, krajnje agresivnim i bestidnim napadima na poslanice, uglavnom one iz opozicionih redova. Ulaskom u skupštinske klupe, svaka od njih, a naročito one koje su elokventnije i borbenije, osuđena je da postane meta. Onoga trenutka kad neko odluči da se upusti u tu prljavštinu političke naše scene, mora da kaže zdravo svim argumentima kao vi mene napadate zato što sam ja žena. Ne, ja se s tobom ne slažem zbog tvog mišljenja, zbog tvog stava. Te starije, drčnije žene se postavljaju da dobiju zadatke da pljuju, psuju, vređaju. Opet, ove mlađe, ja mislim da ih uznemiravaju u zdrav mozak postavljajući ih na mesta na koje ne pripadaju ni svojim obrazovanjem, ni iskustvom, ni znanjem, pameću u krajnjoj liniji. I to je jedan oblik nasilja nad ženama koje oni vrše u okviru svoje stranke. A što ćemo onda sa drugima? U situaciji kada se isti san sanja već decenijama, a zdrav mozak strada, kada se čitav život živi po inerciji, u čekanju da se nešto promeni, da se nešto drugo i drugačije konačno desi,
Pitanje je gde će i kako će Srbija dalje. I ko je zapravo opozicija u vreme kada opozicija ni sama ne zna da li je živa. Zapravo danas je najveća opozicija pojedinačni građanin, odnosno ljudi koji su u stanju da stanu iza svojih stavova, koji nisu ucenjeni bilo nekakvim prošlim pričama, činjenjima, nečinjenjima. Dakle, ljudi koji imaju tu građansku svest i građansku hrabrost da uprkos strahu koji postavlja granice svačijeg govora, pa i govora običnog čoveka koji nema zaleđenu nekakvoj stranci, organizaciji i tako dalje, mislim da je to sada ono što je prava opozicija u ovoj zemlji. Kvaka 23, Marinika Tepić, narodna poslanica, gošća emisije. Evo, čuli smo Tanju Mandić i Svetlanu Đurđević i atmosfera u društvu će zaista biti tema ove emisije nešto kasnije, ali ja bih da počnem od nečeg drugog, ovaj naš razgovor, a to je od ove najnovije najave Aleksandra Vučića da postoji mogućnost da ipak budu raspisani vanredni parlamentarni izbori. Imamo i kako da kažem, napise u medijima da njegovi najbliži saradnici, i to je recept i od prošle godine i od pretprošle, insistiraju na njima. Da li je to, da kažem, lažna vest ili mislite da je zaista vest koja je vredna pažnje? Evo da vam kažem, ne znam. I mislim da ne postoji čovek na ovom svetu zdrave pameti koji bi umeo tačno da vam kaže šta Aleksandar Vučić na svojoj dnevno-nervnoj bazi izgovara, da li je to u skladu sa njegovom odlukom, da li će to biti neka projekcija sa realnim krajem ili ne. Dakle, neko ko je toliko opterećen slikom o samom sebi i koji se zapravo samo time bavi merenjem rejtinga, sondažama i tako dalje, izneo je niz laži po pitanju raznih ciklusa, raznih vrsta izbora unazad, pa smo videli da je slagao svakako. A da li bi opozicija odgovarali ovi izbori, vanredni izbori? Opozicija mora da bude spremna. A da li je? Za sve izbore. Bilo bi s jedne strane amaterski, neodgovorno, s moje strane da kažem opozicija je u punom kapacitetu i tako dalje, jer ne bismo imali prostora ni ovde u ovoj vašoj emisiji na ovaj način, već bismo bili naravno jednako zastupljeni svugde drugde i to jeste onda negde realna mera i uslov za spremnost opozicije da izađe na izbore. Opozicija se dovija. Ja to moram naravno da kažem i da prepoznam. Pokušava da se ujedini u dogovoru oko zahteva za stvaranje uslova za slobodne izbore i medije i to je nešto što je bio i prvi korak na skupu koji ste pomenuli u petak. I to će biti, svakako ću da vas pitam vrlo brzo to, ali da li opozicija želi izbore ili ajde da kažem, da li vi kao jedna od predstavnica opozicije želite te izbore vanredne ili ne? Dakle, da li mislite da bi bilo dobro da ih bude ili ne? S obzirom da sam neko ko misli da su izbori jedini način u nekom demokratskom društvu, iako je ova država obolela i ona nije demokratska, ali smatra da se na izborima takve odluke, odnosno promene dešavaju. Ja jesam u očekivanju izbora i da mi na izborima u naravno adekvatnim uslovima to rešimo. Ali s druge strane, vrlo je teško verovati da je to moguće bez pritiska ne samo opozicije, nego i građana. Pazite, opozicija nije neka izolovana družina, opozicija nije neka posebna planeta, opozicija ne može bez ljudi, bez građana. Opozicija je 2/3 građana i birača ove zemlje koji nisu glasali za Aleksandra Vučića i svaki pojedinac koji u ostalom i meni pomaže da nastupam kako nastupam. Ali koja opozicija ne motiviše dovoljno? Jer su ti građani negde po kućama, nema ih. Nisam sigurna da ako su po kućama ne pomažu. Evo, ja sam vam konkretan primjer. Potpuno je jasno da ja ne mogu u isto vreme da budem i u Pančevu, u Novom Sadu, u Beogradu, i u Lučanima i u Ivanjici, a da takve informacije iznosim. Dakle, postoje građani koji ne mogu mirno da spavaju u ovakvim okolnostima, koji nam pomažu informacijama, koji svojim nekim ličnim otporom, pa makar i u 4 zida, ali kroz informacije koje su takve da krnje ovu vlast i sistem, nažalost, potpuno naopak koji se ovde promoviše kao standard, pomažu da te informacije izađu na videlo i da kroz nas neke svoje predstavnike, narodne poslanike, prepoznate opozicionare dođu do
što šire publike. Sad, ne bih da budemo površne, ali hajde da pokušamo nekako uzimajući obzir okolnosti u kojima se zemlja nalazi i sve što se dešava, uključujući pregovore o Kosovu i odnose sa Evropskom unijom i međunarodnom zajednicom, pa i unutrašnje prilike. Kada bih vas sada pitala da li više verujete da uzimajući sve tu u obzir, je realnije da bude vanrednih izbora ili da ih bude 2020. kao što je Vučić rekao pre samo 7 dana, šta biste rekli? Mislim da će njegova procena na kraju zavisiti od sondaža. Ukoliko bude procenio da pada, da će onda svakako ići na vanredne izbore. Ukoliko misli da će imati dovoljno svojih mafijaša, batinaša i tako dalje, da izgure još jedan mandat, da isisa sav budžet kao glavni resurs, onda će verovatno bezbrižno ući u redovne izbore. Sad, opozicija je počela da se dogovara u vezi sa izbornim uslovima. Kome se ti zahtevi se formulišu sada, koliko razumemo, u okviru nekih ekspertskih grupa? Dakle, kome isporučujete te zahteve? Koja je adresa koji odnosite papir? Formalna adresa moraju da budu institucije. Šta su? Koje institucije? Nema druge. To je RIK, to je REM, to je Narodna skupština koja nema nadzorni odbor i tako dalje, ali je potpuno jasno da niko od njih neće odlučivati samostalno bez konsultacija sa Aleksandrom Vučićem. A zašto su RIK, REM, te institucije i adrese, ja razumem da su one formalno, ali zašto je to vaša adresa, ako se bavimo suštinom, institucije za koje tvrdite da ne postoje i da su partijske ispostave SNS-a, kao što se pre neki dan čulo? Jesu, ali mi moramo da izvršimo pritisak na njih. Dakle, mi nemamo problem toliko sa, na primjer, lošim izbornim i medijskim zakonodavstvom, koliko imamo problem sa neprimenjivanjem tih propisa. I to je suština, izvršiti pritisak da se zakoni koji su u okviru pozitivnih propisa, da se poštuju, da se primene, jer bi onda sigurno slika bila u mnogome drugačija i postizborna, naravno. Ali stvarno verujete posle svega da će taj pritisak i ono može da urodi plodom? Ja moram da verujem. Ja sam prosto odgajana tako da verujem. Ja da ne verujem, ne bih radila sve što radim. Pa ne, ali sve vreme dajete nam sliku da je ova država u vanrednom stanju, da se mi nalazimo u jednoj groznoj situaciji unutrašnje nedemokratije i tako dalje. I onda se bavite formalnostima. Nisu to formalnosti. To apsolutno nisu formalnosti. To je nešto od čega zavisi sutrašnje odlučivanje ko će o vama, o meni, o vašim kolegama u studiju, svakome ko je na ulici kada izađemo odavde, koliko će da plaća struju, da li će imati obezbeđenu penziju, da li će imati platu koja može da zadovolji dostojanstven život jednog čoveka. Dakle, sve je politika i sve je na kraju u formi zakona, a ja naravno da verujem, ja ne mogu da ne verujem. Ali da li mislite da će Aleksandar Vučić reći evo, opozicija u pravu, oslobađamo... Ne, pa naravno da ne mislim, ali moramo da vršimo pritisak. Razumem. Ali u kojoj je funkciji onda taj izborni uslovi ako već unapred znamo da se to neće dogoditi? Šta je funkcija toga? Imamo taj pritisak koji ponavljam već neki put. Da, mi znamo da on to neće uraditi, inače bi već bilo drugačije da je rad da poštuje zakone ove zemlje nad kojima se zaklinjao. Ali mi moramo da izvršimo pritisak da bi ta neka tela, nadam se, savesno reagovala, da bi postojala organizovana reakcija ukoliko se to ne dogodi i da na kraju krajeva, ukoliko do tih osnovnih uslova ne dođe, može onda jasno da se kaže da li će se izbori bojkotovati ili ne. A da li su ti izborni uslovi, odnosno to sad što se formuliše, alibi za bojkot izbora? Ne. Ne bih rekla da su alibi. Pazite, vi možete sada da donesete odluku o bojkotu izbora u odnosu na sve ovo čemu smo mi na kraju krajeva sada razgovarale. Možete da donesete odluku u danu raspisivanja izbora, ostavljajući prostor da se taj pritisak razvija i da postigne svoj cilj. Ali onda ne biste mogli da kažete, evo, probali smo sve. Ako sada danas donesete tu odluku, onda ne bi bilo... Slažem se, zato ovo i radimo. Zato ovo i radimo jer je to pritisak. To je jedino što nam je preostalo, da probamo da izvršimo pritisak i da za to dobijemo što širu podršku građana, jer mislim da i oni videvši da smo seli za isti sto, da tu postoji neki prostor za minimum dogovora
koji su zapravo ključni, izborni uslovi i medijski uslovi, da će i oni prelomiti da u većoj meri na kraju izađu na te izbore. Sad, u kojoj meri je bojkot kao ideja sada počeo, i Jeremić ga je pomenuo pre neki dan, i Đilas ga je pomenuo pre neki dan. Dakle, imam utisak da se bojkot kao reč više sada pominje nego ranije, da se više uzima u obzir. Da li imate taj utisak ili ne? Kao što sam u jednom trenutku rekla, opozicija, opozicijne organizacije, pojedinci nisu telo ili nešto samo za sebe. Dakle, mi naravno da osluškujemo šta građani kažu. Vi sigurno pratite kao i ja veliki broj reakcija, naročito na društvenim mrežama, jer to je praktično jedini prostor gde mi komuniciramo i naravno sa ljudima na terenu koji, svesni svega o čemu i nas dve razgovaramo, kažu da je bojkot rešenje. Ima onih sa kojima ja takođe mogu da se složim da je bojkot neuspeo ukoliko još neko izađe na izbore, a vi ćete uvek imati Vučićevu opoziciju koja će da izađe na izbore. Ista situacija kao u Skupštini. Ove partije koje sada ne smatrate pravom opozicijom, LDP, Liga socijaldemokrata Vojvodine, dopustite, vi ste ipak na njihovoj listi ušli u Skupštini. Tako je. Primetit ću. Dakle, jeste sigurni da možda ne bi poštovali posle svega zajednički stav opozicije? Zašto im ne date šansu? Zašto se prebrojavate u situaciji kada opozicija jedva diše, drži glavu iznad vode? To me pitate u smislu zašto nisu pozvani bili na ovaj skup? Ne samo zašto nisu pozvani. Mislim, taj skup je jedan od događaja. Mislim, prosto ne sarađujete, prosto nemate, čini mi se... Zato što određivanje prema njima nije vezano za njihovo poštovanje ili nepoštovanje izbornih uslova, nego za saradnju sa vlašću, odnosno saradnju sa Srpskom naprednom strankom u odnosu na koju se mi borimo. Pa nekako mi je nelogično da pravimo saveze sa saveznicima vlasti protiv koje se borimo. Jer i DSS je sarađivao sa vlašću. Svi imaju prošlost. Čak i Đilas u nekom trenutku tolerisao Vučića dok je bio gradonačelnik. Ali je to ključno što ste rekli da je to prošlost. Pa ne, ali stalno u redu, ali zar izborne uslove jednako ne žele i Liga i LDP, ne ulazeći u njihove politike sada, morate njih da kao i vi. Mislim, pa zar nije logično da svi žele normalne izborne uslove? Pa morate da ih pitate, ja stvarno ne mogu da govorim u njihovo ime. Pa pitam vas za stav, zar vam nije bolje da vas ima više? U Ne toj mogu, bici ja zaista ne mogu, ono što je moj stav, ja sam vam rekla. Po meni, što ne mora da znači da je uopšte stav, i parlamentarnih i vanparlamentarnih stranaka koje su sazvale taj skup, po meni neko ko je saveznik i dalje, dakle ne u prošlosti, danas, u ovom trenutku, u ovom minutu kada mi pričamo sa Srpskom naprednom strankom, nema šta tu da traži. I to nije stav moj, ja mislim da bilo ko građanina da pitate da je stvar potpuno jasna. Vaš stav mi je posebno zanimljiv, zato što ste vi vrednosno mnogo bliže i LDP-u i Ligi, kada je reč recimo o nacionalnom pitanju, nego što ste Dverima. Ali pazite, ja sam iz te zajednice. Dakle, iz Lige socijaldemokrata Vojvodine koju sam bila 10 godina, nisam bila godinu dana, pa onda izašla i tražila svoj dalji put. Dakle, ja sam 10 godina tu bila, ali nisam ja odustala od vrednosti principa i poverenja opozicionog delovanja koje su mi građani dali, nego je Liga skrenula sa svog puta. Ja bih vrlo voljela da se ona vrati na svoj put. Tamo ima sjajnih ljudi, dakle, nema tu nikakve dileme. Ali se to, nažalost, ne događa. E sad, da li mislite... Ili, ajde ovako, da li možete da zamislite da sednu lideri opozicije i razgovaraju o ovome o čemu, što ćete dati REM-u i, ne znam, drugim institucijama sa Vučićem? Da li može ta situacija da se zamisli? Mislim da ne može da se zamisli. To bi bilo analogno navodnoj nameri oko političkog dijaloga u vezi briselskih dogovora, pošto su to je dijalog zapravo, nisu pregovori. Čak i tu grešimo, kažem, tamo se ne pregovara ništa, to je dijalog. I onda i vi izrazite nameru da želite da uvažite i onda naravno iskoristite svaki minut ove pažnje da izvređate, ponizite i naravno da do toga ne dolazi. Imate li utisak, ili hajde da kažem, da li je moja koleginica Tamara Skroza u pravu, ona je u prilogu rekla, evo, opozicija konačno pokušava da se povrati uprkos sebi, jel? Da opozicija polako počinje da se rehabilituje. Da li je ovo taj početak ili je to prosto jedan incident? Da, ja sam sigurna da je tako, zato što vi imate naročito u ovom poslednjem sazivu Narodne skupštine potpuno jezivu situaciju u toj Narodnoj skupštini. Taj scenario koji nije slučajan,
u nameri da se degradira Narodna skupština koja je nadređena vladi, koja treba da nadzire rad vlade, a ne da bude obrnuto. Dakle, narodni poslanici su svedeni na tabloidne aktere, na jeziv diskurs i tako dalje, da bi se, kao što vrlo često kažem, jedini zamišljeni je nad sudbinom naroda prikazao Aleksandar Vučić, da su svi drugi neozbiljni. I sad se tu postavlja pitanje što se sedi u tome. Vi ste imali niz situacija koje su podizale, nažalost, granicu ili rampu da se reaguje. Neke su prilike propuštene. Ja mislim da je bilo i ranih prilika, ali je dobro da se to sada dogodilo i dobro je da smo svi zajedno odlučni da uz sve razlike među nama moramo da se minimalno složimo oko tih izbornih uslova koji su ključni. A što se tiče onoga što ste, imam utisak, malo hteli da načete i bojkota u Narodnoj skupštini, i tih predloga ima. Moj stav je da pitanje delegitimizacije Narodne skupštine kroz naš bojkot ne postoji. To nije tačno, to je nemoguće, to bi bilo moguće da smo mi u junu mesecu 2016. godine odbili da prihvatimo mandate i onda nismo ušli. Mi smo znali koga imamo sa druge strane, ali nismo dovoljno znali, očigledno, zato što su sve naše prognoze srušili, zato što je to nešto što je potpuno izvrnuto, zato što je to nepopravljivo i zato što se oni vrlo raduju toj atmosferi. Dakle, ne postoji nikakav otklon, bar evo danas je stvarno bilo, ajde da probamo. Ne, to je apsolutno jedan organizovan scenario i nažalost, ja sam, moram da kažem, ostala u manjini. Ja sam 6 meseci bojkotovala zasedanje Narodne skupštine i znate koliko se to primetilo? 0. Dakle, isto u aprilu mesecu kada me Arsić u roku 2 minuta kaznio sa 3 opomene zbog mog mišljenja, ja 6 meseci nisam učestvovala u radu. I niko to nije primetio. Nije zato što sam bila jedina i zato to nema smisla. Zato ima smisla da se dogovorimo, izlobiramo i sa ostalim kolegama da nešto preduzmemo. Ne mora da znači da je to izlazak iz Skupštine. Ona je jednako naša kao i njihova. Mi nemamo problem sa Skupštinom nego sa njenom zloupotrebom. A se razgovara o tome sada? Razgovaramo, naravno da je to tema. Ima nekih predloga da se alternativno zasede. Dakle, ta Skupština je jednako naša kao i njihova. Toliko prostorije, pa na kraju krajeva taj hol gde su novinari, ili tako? A čekajte, kad kažete ima nekih predloga, su to predlozi u formi, eto, razmišljamo ili su to predlozi koji su na stolu, pa se sad ozbiljno razgovaramo o tome. Kako komentarišete, hajde tako nekako da vas pitam, ovaj govor koji se čuje sad iz opozicionih redova i nije prvi put, sad smo imali Noga koji je mislim, to je govor mržnje, to je govor, mislim, jesu to incidenti ili je to stav te stranke ili kako to sad, kako to građani da shvate? Da opozicija koja se bori za, kako bih rekla... Slažem se potpuno sa vama, mislim da sam se među prvima juče oglasila i osudila. Ne samo osudila, nego i ne distancirala se, nema šta od Noga da se distanciram. Mi smo samo kolege u Narodnoj skupštini. Ali sam istovremeno apelovala na opoziciju da mora da nauči da izbroji do 10 i da proguta gorku reč, bez obzira što nas strašan pritisak i kažem, jezivi odnos u Narodnoj skupštini naročito tera na najgore, izaziva ono najgore u nama. Vi nekada prosto ne verujete šta se dešava u vašem želucu i u sklopu sa vašim mentalnim porivom da nešto izgovorite, pa povučete rušu i kažete čekaj, pa ja neću da učestvujem u tom brlogu, neću da saučestvujem u tome na isti način. Ali to je pitanje za vas, u stvari pravo. Da li je Nogo vaša ekipa ili je Čeda Jovanović vaša ekipa? Moja ekipa Nogo svakako nije. I nadam se da neće biti više ni ekipa Dveri nakon ovoga što se desilo ili tog Saveza za Srbiju ili bilo koje opozicione zajednice koja će nadalje sarađivati. Da on neće biti ekipa? Tako je. A kako to komentarišete to da je tužilaštvo promptno delovalo kada je reč o njemu, a dosta je... Nemam nikakvu dilemu da je dirigovana dinamika bila tog postupanja i čak mislim, ako možemo projektno da komentarišemo, da će to biti idealna tema za Vučićeve poslanike, da će svakako insistirati na skidanju imuniteta da bi se krivično gonio, da imaju materijal. Njima je to potrebno. Njima je potrebno to meso da bi ponovo, naravno, mogli samo o tome da govore u Skupštini, a ne zapravo onome što je cilj plenumskog zasedanja. Da li je Evropska unija
kada kažem Evropska unija, mislim na Brisel, mislim na diplomate, mislim na sve, sagovornik opozicije, ili hajde obrnuto da pitam, zašto opozicija nije sagovornik Evropske unije? Ili bar tako deluje? Ne bih se složila u potpunosti da je to tako, s obzirom da predstavnici Evropske unije, evroparlamentarci i tako dalje su vrlo česti gosti u Narodnoj skupštini. Narodni poslanici i opozicioni su deo radnih tela, dakle mi imamo komunikaciju sa njima. Na kraju krajeva, ja kada sam imala ove ozbiljne pretnje tokom zime, ja sam se na koncu obratila upravo evroposlanicima, Evropskoj komisiji i tako dalje. Tako je. Dakle, na kraju sam apelovala upravo na nekog ko bi možda mogao da prizove pameti one koji se kuraže da mi prete. Ali ta komunikacija postoji, nažalost, ne na način na koji ja smatram da je ona adekvatna, jer je ona na nivou protokola, a ne na nivou hvatanja beleški o svemu onome što mi kažemo. A da li je to zato što u vama ne vide ozbiljnu alternativu? Moguće da je tako bilo. Moguće da je tako bilo, ali i te okolnosti se menjaju. Sada, kada govorimo o atmosferi u društvu, poslednje vreme se desilo nekoliko stvari koje su deo te atmosfere. To je politički istup predstavnika bezbednosno-informativne agencije, to su napadi na medije, to je jedno, kako da kažem, paralelno kreiranje NVO-a, pa čak i medija. Evo, u Kikindi imamo Nove Kikindske, jedna paralelna stvarnost. Vi ste celu tu, baš u tom otvorenom pismu koje ste uputili u januaru i međunarodnoj i domaćoj javnosti, definisali čitavu tu unutrašnju atmosferu kao proces fašizacije Srbije. Zašto fašizacije? Zato što je osnov fašisoidnog ponašanja i namera prvovladanje i upravljanje strahom. Osnovno sredstvo, iako to može da zvuči marginalno u ovom trenutku, je osiromašenje ovog društva na svaki način. Dakle, i bukvalno, i mentalno, i informativno i tako dalje, da bi se držalo na povodcu i da bi moglo njime da se upravlja. Naravno, uz sve ove dodatne grupacije koje vlast stvara i drži na povodcu, dakle ove ekstremne desničare koji taj, nazovi, neki prostor pokrivaju, koji treba da izazovu emociju. Dakle, taj ekstremni nacionalizam koji se zasniva na čistoj emociji, kako svi nas mrze zato što smo mi najbolji i tako dalje. Drugo, ono što mene vrlo čudi, bile su izjave nekih aktivista nevladinih organizacija, do čijeg sam mišljenja do tada držala, koji fašizam identifikuju jedino sa holokaustom. Dakle, pa nemoguće da je taj neko fašista, on je moj komšija, javlja mi se dobar dan svakog dana, to je prosto neverovatno. Da, verovatno je i sigurno je zato što on uveče u 7 sati odlazi sa svojom ekipom da se organizuje na tribini, gde pokušava da ospori prava žena da rađaju, gde pokušava da ospori pravo svakog ko nije njegove vere, nacionalnosti, političkih, seksualnih opredeljenja, da ga treba ućutkati ili eliminisati iz ovog društva. Tako da ta slika je mnogo šira. Vi se sećate sigurno dobro, ja sam pokušala o tome da pričam u Narodnoj skupštini, pa ono čuveno majno spalite me, nabite me na kolac, to je bilo zbog toga jer je rekla ne dozvoljavam da se u Narodnoj skupštini o tome priča. Situacija je bila dozvolite. Zapravo u tom trenutku progon dece, vaše jedne koleginice, novinarke i jednog političara, sam rekla, vi ste im zakačili žute trake oko ruku, pobogu šta radite? Vi kao predsjednica Narodne skupštine mašete njihovim fotografijama sa Marijanom Rističevićem. Naravno da sam ja bila kažnjena, ali je ipak to nekako stiglo u eter. Ali taj proces fašizacije traje, to nije sada od kada postoji srpska desnica Miše Vacića. Dakle, to traje i formalno po meni od 2012. godine. Pazite, Aleksandar Vučić je radikal, tu nema nikakve dileme. On je radikal koji shodno jutrošnjoj nameri kako će danas izgledati u ogledalu adaptira svoje ponašanje i naravno, nažalost, političke odluke koje se na sve nas odnose. Imamo još 30 sekundi do kraja. Poslednjih nekoliko nedelja se održavaju, Nezavisno društvo novinara Vojvodine organizuje tribine
koje imaju onako dosta neobičan naziv, imajući u vidu sve okolnosti, zovu se Srbija posle Vučića. Da li je to bajka ili to ima uporište, mislim na tu tezu, jel? Naravno da nije bajka i naravno da će Aleksandar Vučić biti smenjen kada se za to obezbede adekvatni uslovi. Za 10 godina? Pa ne mora da znači za 10 godina, zato što ja kažem, bez građana mi ne možemo ništa i na njih uvek apelujem i od njih očekujem najveću podršku, ali je strašno važno zašto to deluje realnije, zato što njih iritiraju te tribine i tačno ste mogli da primetite, mislim, postojali su napadi pre nekoliko dana i na Nedima Sejdinovića u Sred skupštini i tako dalje, da ih to nervira. Dakle, oni razmišljaju o tome, nisu baš imuni na takve teme i stoga je to pun pogodak. Hvala. Hvala što ste bili gošća emisije Kvaka 23. Gledali ste emisiju Kvaka 23. Gošća je bila Marinika Tepić, narodna poslanica. Vidimo se ponovo u nedelju. Prijetno!